Što bi volio da svi svoji drugi... Ja bi volio... Jesam! Ali bi volio da svi tvoji drugari pokazali svoje prave. Imam zabranu, sad bi vas prebio obojicu. Dobro. I još petoro, šestoro. Dobro, dobro, Miki. To je problem. Mene ne bi mogu da prebiju, sve te pitam lepo o čemu se radi. Jo, tako je, pobrišem k***o što si ti. Dobro, dobro. Druži, ja stupu u životu, sam pričam bilo tu. Evo, sad sam pričam. Jo, tako je, brišem k***o. Ja sam pričam lepo. A k***o te sad ono. Aj, sklonite se da vam ne bi k***o. Ja krenem lepo da objašnjam kreću da mi mlade rukama zemljena. Ja sam došao lepo da pričam s tobom. Ne, ne, da se sjegli mi se bešiš. Ne. Ako ti zavoliš, a mače na ovom ne mogu. Ne mogu ići u zatvor. Ne mogu ići u zatvor. Kao ne možeš. Pa ja otak je k***o. Ja sam došao lepo da pričam. Kojem si? Ne možeš, nisi došao lepo. Pa nije, ne seri, što peci sere? Oj mrš. Pa nek me zavali. Pa nek me zavali. Ali on mi zavali. Mrš govnari, mamu vam jebe. Nije poente, ja nisam došao. Pošto vam je slava. Pošto vam je slava. Ma mamu, tatu i babu iz Zvijezdara. Jebi mi na tebi sve po spisku što je. Može, važi. I oni cijelo kupinovo ti je. Može. I tebi cijelo kupinovo. Pa može. E, a čekaj. Dobro, ali ja sam došao, Miki, lepo. Miki. Šta? Šta? Evo, Miki, molim. Šta? Šta? Šta ga guraš? Šta ga guraš? On je prvi pot. Šta? Šta ga guraš? Ja niku nisam neću. Dobro, ma. Dobro, ma, da on je ne mogu da ga guram, ne mogu da ga guram. Niko! Ovde, bili se ne može da steže. Ne vam mamu, tatu i babu iz Vincera. Ja sam došao lepo da pričam. Ne, nis došao si kao nešto da se desi. Kao šta je bilo? Rekao sam, stani Miki, o čemu je problem? Vidio, kod veri mi ću u zatvor. A onda ću... Gdje ti dečko diro? Znači nije ti... Diro, vređo! Gdje sam? Ja sam došao. Šta ga gurno? Nisam ja, ti s prvi mene gurno. Ja tebe nisam gurno. Pa šta? Stekšu se! E, vidiš kako prociješ, pa to sad je ti. Ja ću da sad je ti prociješ. Jepa mamu, pedersku ja. Sve ušće. To sad prociješ. Nije nego će pristresna ovdje ovdje majke i ovo. Ja mu ti ne poti... Maš pedersino obratna. Sve ušće. Sanja za sve. Jepa vam mamu, klošarsku. Jepa vam mamu, klošarsku ja. Ne možeš da... Pokušavam da mu objasnim da ne stoji, da je odvrata. Neću nikom udarim ovde, neću nikom... Ti si Miki odvrata. Mogu si bar za 10 dana da se javite da uradi zube. On se dere da si mogu bar za 10 dana da se zujemo majku, zujemo sve. A ne možeš, ne možeš kakav si ti, tebe niko nije dio. A ja mogu da se zalepim. A da se rulja, rulja se svi ovde. Jebem li o sve usta. Odvrni seljaci peko. Jebem li o sve usta. Reality gore. Bolje da si dve godine. Sve vas usta je. Sve usta ja. Jeba ćete vi, tatu i mamu. Eto vidiš. Sujte, nemoj da ga gura. Ko njega pa šta? Gurno ga! Ja sam krenuo lepno tebi, ja sam ti skrenuo. Ja sam ti psovo nekoga. A vidi, a možda za... Nisi, ja sam tebi. Ja sam tebi nešto si mi odvratan. Pa dobro. Što si pokvaren. Ti si meni seljačina. Ti si meni seljačina. Ej, jesam, ali nisam kvaran kao ti. Ma gde nisi kvaran? Tu kao žene, pravi mi sranje ovdje kurijare, ti će mi da nisi kvaran. Sve tu u redu, svađamo se, a ne možemo da se gure. Ali ne može mi neko da sve sve ide, ja nikog ne guram. Ja sam dobro, dobro matura, mogu ja sve. Ja sam došao lepo da pričam. Došao je da se beči, da se dere, kao šta je bilo. Ti kažeš, ne može da mi steže Mirica, nemoj ja ti steže Mirica, trebaš da me gurneš. Dođi, neće, pusti govnu kura, da gurneš da ti sazivaš na fizičke kontakte. Ne, ja sam kriv, ja sam njih psovo. Pa šta se da? Ja sam prvi njih izazivo. Ne možda te gura, Miki, da se jebava. Ja sam prvi njih psovo, da se razumemo. Što si ovdje, što te stvara ceo reality, bolje da brineš o svom detetu, nego da si došao ovdje da nama širiš munda. Jel ti to jasno? U redu, u pravu si. U pravu si. Došao si ovdje da širiš munda nama. U pravu si, slažem se. Slažem se. Sve si u pravu. Ej, a za ovo nećemo ovdje završiti. Važno. Vidi, ja ne pretim, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Za to što si me gurno, došao si da mi se dereš da kao šta je bilo. Skloni se i ti ova pederčina. Jebe mi. Stani! Što pravdavaš? Ti mi se isto ne obraći. Stani! Ti mi se isto ne obraći. Nema veze. Cure, oni tebe ne možete gura. To ti je zazivanje. Šta ti je pravda? Miki, ti da se zaleteš da mu slobiš viricu, poslije još u vatru. Ja mu rekao, glupo je da ako se gađam, ja ok, ako nema šta ti. Evo, i ti kao Miki šeš. On tebe gurne. Ne, kao sam uljaš. Ja ti skazim, stani pored nas. Nema veze, ko te psovo, nisam ti spomenuo.
Ali ljulja što nema veze. Smiri se malo. Pričamo svaki dan. Ti si zastao, neću Miljane, završili smo tu temu. Poludi Milo da polovim sve ovde. Mi smo završili tu temu. Sve vam krvavo seme. Pogledali smo upravo taj...